Pozdrav ljudi i dobrodošli u još jedan vlog. Danas idemo na jedno manje putovanje. To je obilazak, ono jednodnevni. Imam suvozača, tako da će vožnja biti malo laganija. Sad ću to lepo da vam snimim danas. I da, gdje to idemo? Idemo idemo u Krupanjsko Vrelo, idemo manastir Manasija, Krupanjsko Vrelo i svraćamo u manastir Gornjak. Poslije toga se vraćamo preko Svilajnca i to je to. To bi trebalo da bude tura nekih, ja mislim, 230-240 km ono u danu, za jedan dan. Tako da sad svraćamo prvo do Jagodine. Ja treba nešto da kupim i svraćamo na doručak. I to je to. Posle cepamo dalje. Javljam vam se, ajde recimo iz Jagodine negdje sa ulaza. Jesi jela jutros? Ne, ti? Gdje ćemo da jedemo? A ti si jeo? Nisam. A ti si gladan? Jesam. Pa ja ne znam gdje jedemo, a? Šta se tebi jede? Pa nemam pojma. Gdje da jedemo? Hipi imali bar. Hoćeš picu, hoćeš Pa ajmo, a? Italijanu? Ajde. Dobro. Sad će idemo zajedno. Sve dobro? Sve dobro? I evo nas napokon. Napokon na izlazu iz grada, iz Jagodine. Završili smo sve što smo imali tamo, imam samo da, treba samo još da svratim na pumpu, sipamo gorivo i to je to. I peglamo dalje. I nadam se da se čujemo i vidimo, evo polako stižemo u Despotovac.
idemo pravac prvo prema Manasiji i onda pičimo dalje. Spakuj stvari, spakuj kofere, auto ću da operem, da cakle staklo šoferke. Od BG-a pobegnem, Monte Carlo ili Montpellier, Kopenhagen iz Skopje, Prag izkopnem i u sve. Brn, brn, gorivo mi doli, mnoga kola i motori su spori, zato ih pretičem. Samo chill, chill, slobodno uspori, krvotvori i stani ovdje da pokupimo sendviče. Poneli smo klickalice, Twixove i džipseve, uključi GPS i vadi diskove, klikni disconnect u roamingu. Ajde. Možemo se popnemo gore? Hoće. Ajmo prvo do manastira. Ideš prvo da snimaš, pa poslije da uđemo. Prvo ću tebe da snimam. Ajde. Pa ajde, kako hoćeš, ajmo, ja bi se popao gore, ako može. Ajde. Da li smijemo? Što? A da li je zaključeno? Pa normalno bi jeste. A? Normalno bi jeste. A ne znam što ste bili dobri. Smiješ? Nije strašno da se popneš, strašno je da siđeš. Šta ćeš? Ovdje ima i hlad. Je trebalo Ja bi bih sad. kopio golube i vodi. Gugu, što kaže. U redu to vodi. Ajmo ovdje nismo bili. I to je to. Ha? Smo bili ovdje prošli put? Pa ne možeš ni vidjeti. Ne, a znaš šta je ovdje bilo? Zašto? Ovdje je bio zatvor za robove. Vidi, neko pije kafu. Gdje je bio? Ovdje se dešavaju neke čudne stvari. Pusti me dole. Tamo? Spremna? Jesam. Evo vraćamo se iz Manasije i sad vidjeli ste
vidjeli ste snimke i fotografije, tako da ono, preporučujem svakom, jako lepo, znači bukvalno kao da se vratite 617 godina unazad. Lepo je za vidjeti, lepo je za slikanje, tako da moja preporuka. Idemo sad na Krupanjsko vrelo, vrelo reke Krupanj i to je to. Javljamo vam i snimamo kad dođemo tamo, tako da ne bih dužio bez veze. I to je to. Prelep je predeo za vožnju, ali je put katastrofa. Čekaj, mora se skloniti. Stani tamo isto da može i teško da prođe sa leda. Hvati, bro, slobodno hvati. Slobodno, a nema veze, slobodno hvati. Evo i ovo da prihvatio. Gore ćeš da uhvatiš, gore ima više. Ajde. Što ne smiješ, Marija, pa to je riba. A polako, malo. Kako vas duboko, znam. Znaš? A tamo nema prolaz. Ima i prolaz, ima prolaz. Ili kod riba, ili Evo i kod riba mogu. ti hvatiš ove ribe da se pojedu. O kako nećete pojedu ribe, ajde hvata jednu. Evo ti ovdje, ćeš ti hvatim jednu. A ne vidi se. Ja ne vidim sad gdje je riba. Evo je. Evo njega vidim. Ajdemo kako hvataš. Ne bi. Da ponesem piću. Da. A ne važi se, ako nismo jeli, onda kao da nismo bili to. Jel da? Da. Ajmo kada. Majko, mi ovako zmijeti. Hoćeš ti da se slikaš? Bre, Marija, pa evo ti mreža. Pazi. Da. Dalje ne može. Šta ćeš? Šta ćeš ti? Ovdje drone, samo se spustiš i uđeš tamo. Ja, nismo bili s druge strane. Pa i druge strane, tamo ne može. Tamo živi mečka. Pa idi se tu. Znači, imamo životu. Život vidio ste baš. Da. Ju. Da mi se sličim sada da. Samo da mi se ovo niste meka. Nije to sigurno. Pa znam da nije.
Gde je? Stefan Lazarević u pokušaju. Ja moram da ste malo uživali u kadrovima sa Krupanjskog vrela. Sad idemo prema manastiru Gornjak. I trenutno smo na putu od Krepoljina prema Gornjaku. Znači nov put. Obeležen, čist, nema ulja, nema peska, znači za obaranje idealan. Žao mi je što ne mogu u potpunosti da vam prenesem ovaj moj utisak. Ali je stvarno, znači, vrhunski asfalt. Ko živi blizu, znači preporuka. Mi sad ovim putem dalje idemo prema Svilajncu. Da, prema Svilajncu. I vraćamo se nazad prema Jagodini. Tako da, ne znam, ja ne znam da sam nekad vozio lepše krivine od ovih. Mislim da će bukvalno retrovizor da mi pipne. Retrovizor da mi pipne onaj stubić sa strane. Au brate. Šta bi sad ovo? Gleo, molim. Što je dobro što su krivine spore, znači nisu brze krivine. I onda neuki kao ja mogu da ga obaraju tu. Ja ovaj put znam, znači ovdje išao sam kolima, zimus, ali jedva sam čekao motorom da prođem ovdje. I čak mi je bolji utisak sad, nego pre dok sam išao kolima, mislim lepši je doživljaj, normalno. Moramo mi pored kontejnera, pa to ti je. Si dobro? A? Da.
Jel ti se sviđa put? Da. Posle tamo je najlepši deo. Kakav je grad? Šta? Kakav je? Isto ovakav, samo ide kroz stene. U stenu? Sve moramo? Neku paru da stavimo na usta. Dobro, gdje ćemo mi da uđemo? Dale? Pa ovdje ulaz. Pa piše zabranjen ulaz. Pušenje budalo. A? A zabranjen ulaz kome? Vidiš, nema ko snima. Znači ti ne možeš da... Ja ne mogu da uđem. Ne, vidiš. Ja? Tebi je lično. Ja ne mogu da uđem. Tebi je zabranjen ulaz. Nije zabranjen ulaz, zabranjeno snimanje. Nećemo snimamo. Onamo koje To je ide to. u majicama, ti imaš majicu, molim te. Duplo kršiš. Ovdje možeš. Nisi Ovdje mogu mogu, da a? uđeš u Manasi. Gde u? Manasi. Ja mogu da uđem gdje god ja hoću. Šta je napravljeno? Ajmo gore. Znaš? Ajmo gore. Ima je tamo staza. Došli smo na more, evo ga pesak, snimi. Jeste pesak, ovo Moravac. Dobro, Marsko. I ljudi, bili smo i do manastira i sad vas prepuštam čarima puta. Ono koliko mogu da uživam ja, toliko i vi. Nadam se da hoćete. Jer ovo je nestvarno. Nestvarno je, koliko je dobro, nestvarno je. Još kad imate dobar put. Sad idemo sve kroz stene do Banje Ždrelo. Tu smo samo u prolazu. Ne zadržavamo se, idemo do Svilajnca na klopu. I to je to.
Ljudi, polako stižemo na najzanimljiviju destinaciju za danas. Polako stižemo do najzanimljivije destinacije za danas. A to je Žarmance u Svilajncu. Šalim se, napokon idemo nešto da jedemo normalno. Jutro smo samo nešto na brzinu. Tako da sad vraćamo lepo da jedemo i onda nastavljamo put dalje. Tako da samo treba da nađemo Desimance. Nema ga bre, gdje beše? Ej, ljudi, evo sad idem polako kući. Otprilike to bi bilo to za danas. Ovdje bih odjavio današnji vlog. Put nam je bio super, sve ono ok. Tako da idem sad polako kući, već je ono 7 sati. Tako da sve smo stigli da pre mraka, ja do kući imam još nekih možda 30 km, ali ne znam da će da mi drži baterija na kameri, tako da se odjavljujem ovdje. I to je to. Hvala što ste gledali.